A večeras u Botaničkoj bašti svira jedan od najpopularnijih i najaktivnijih bendova u regionu koji promoviše svoj peti studijski album Najgori. Šta publika može da očekuje na koncertu mostarske grupe Zoster? Pitamo njihovog frontmena, pevača, glumca, Marija Knezovića. Mario, dobro jutro, dobrodošao. Hvala što si. Dobro jutro i hvala vama na pozivu. Šta je to što će publika u stvari večeras da čuje? Doduše, koncert je rasprodan, ako sam raspodan. Jeste. Ali šta ste spremili? Pa, svirat ćemo novi album cijeli i svirat ćemo naš... Ovo je najgori album. Tako je. I svirat ćemo najbolje od ovog dosta što su napravili. Najbolje od najgoreg. Tako je. Dobro, koje su vaše očekivanja? Šta vama znači? Ili u smislu kakva je beogradska publika? Kakav je... Mi smo voljeni u Beogradu. Već dugo smo razvijamo taj odnos u pun ljubavi. Dolazimo bez očekivanja, kao dolazimo se družiti, dolazimo svirati, pravimo koncert i to je to. To je najbolje. Tamo će se dogoditi ono što tako treba. Uvijek kad je bez očekivanja bolje. Da? Tako je, bez obećanja, nekog onda što bude, bude. Jel? Dobro, očekivanja onda nema ni za Niš, tamo ste 29. juna. Tako je. Gde vas još slušamo? Pa imamo festivala puno, ja znam samo gradove, meni jave samo gradove, da ja znam. Sviramo na OK festivalu, na TNT-štu. Gdje još smo po cijelom regionu, evo da sam... Dobro, imamo društvene mreže pa ćemo da proverimo. Vaša grupa je dobila ime po bolesti koju karakteriše pad imuniteta i na vašem sajtu piše da je nastala kao posljedica pada imuniteta društva. Da, herpes zoster je posljedica pada imuniteta tijela. Analogija je bila da smo mi posljedice pada imuniteta društva, jer možda da nije društvo pao imunitet, možda bi mi bilo i nešto drugo u svom životu, ne muzičar. Pa dobro, i koliko smo onda nisko pali, ako ste vi sad na petom albumu koji se zove Najgori? Jel vas i dalje to inspiriše, to što vidite anomalije u društvu? Ma ne živimo od anomalija, nego samo živimo život, onda on užo nosi anomalije, dakle ne živimo sad samo od loših vijesti, jeli? Dobro, znači i dobre vesti mogu da inspirišu. Tako je, dobre vesti inspirišu, tako je. Dobro, to obično je drugačije. Prvi album Ojužio, kada se pojavio pre 20 godina, tada je bilo te priče, jeli kritika ga je pohvalila, između ostalog sa rečima, da je u zemlji u kojoj se sve što kažete ne može tumačiti drugačije nego kao diskriminacija onog drugog, i to po svim osnovama, nacionalnoj, verskoj, rasnoj, pa se družimo i nekom drugom priliku. Hvala vam.